Presecanjem Vrpce zvanično je otvoren potpuno rekonstruisani Mađarski kulturni centar Petefi Šandor na Telepu. U zgradu, neto površine 1150 kvadratnih metara, grad je uložio 110 miliona dinara. A s obzirom na to da je pre dve godine Petefi dobio status ustanove kulture, u buduće će se projektno finansirati. Ono što je jako važno, produkt dobre saradnje Novosadske zajednice Mađara, koja na ovaj način dobija da može da održava svoje kulturne događaje, da neguje tradiciju i da se vrati u jedan novi, odnosno savremen funkcionalni objekat. Kao što je i direktor Kilja rekao, bukvalno je rađeno od podruma pa do potkrovlja, sve što je moglo da se uradi, sve što je trebalo. Gradska uprava za imovinu grada Novog Sada je uradila, mislim, na ponos svih nas. Ono što je važno, mi smo kulturni centar Mađarski Petefi Šandor osnovali, mislim, 26. maja smo ga osnovali 2021. godine, ušao je u status ustanove kulture, to znači da projektno se finansira od strane grada Novog Sada i da lakše mogu da funkcionišu i, kao što sam rekao, da i neguju ovde svoju tradiciju i običaje i kulturu. Ulaganje u kulturu uvek je ulaganje u budućnost, a činjenica da je grad Novi Sad suosnivač ovog kulturnog centra govori o uzajemnom poverenju i odgovornosti, rekao je predsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i predsednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor. Mislim da je ovaj današnji dan, dan koji govori o poverenju i odgovornosti. Kada kažem da govori o poverenju, tu pre svega mislim na zajedničku odluku koja je doneta negde 2020. 2021. godine da se napravi presedan. Nema ih puno, ali evo ovo je jedan dobar presedan da u manjinsku kulturnu zajednicu kao saosnivač uđe grad. To je dokaz za to da se da smo ubeđeni u to da ćemo graditi odnos međusobnog poverenja dugoročno. Mađarska zajednica u Novom Sadu zahvalna je gradu na pomoći da ovakav objekat dobije novo ruho. Dogovor za ovo ulaganje postignut je sa prethodnim gradonačelnikom Milošem Vučevićem, a radovi su počeli u septembru 2021. godine. Ove godine proslavlja se 200 godina od rođenja mađarskog pesnika i revolucionara Šandora Petefija, pa će i taj jubilej biti obeležen kako dolikuje. Moram priznati da smo vrlo, vrlo sretni što je grad Novi Sad pomagao i uložio sredstva i napravio ovu zgradu. Od krova pa do podruma sve je sređeno i što je vrlo bitno, jako puno je obraćano pažnje na to da sigurnost u ovoj zgradi bude maksimalna. Znači, imamo i vatrodojavni sistem i sistem gašenja požara i što je jako, jako bitno za osobe sa invaliditetom je omogućen lak prilaz, lak pristup ovoj zgradi, našim manifestacijama i oni će isto moći uživati u ovom našem centru. Kako je rekao gradonačelnik, ostalo je da se u dvorištu kulturnog centra napravi letnja pozornica po ugledu na onu u Kovilju, čime će radovi biti kompletirani. Izrada tog projekta je u toku.